Saradnici organizacije KRIK me već 3 dana optužuju i šire laži o meni. Izrekli su 3 tvrdnje i sve 3 tvrdnje su laži. Prva laž je da sam imao i da imam kompanije na ovim rajskim ostrvima o kojima ide reč u skandalu po celom svetu. To je laž. Oni su se, što se toga tiče, već povukli i rekli da nikada nisu tvrdili, a jesu tvrdili. Druga laž je da nisam otvorio kompanije u rajskim ostrvima zato što me ugledna advokatska kompanija Apple B nije primila da budem njihov klijent zbog, pod navodnicima, nekih kontroverznih poslova koji sam imao u Rusiji. To je ordinarna laž. Sa kompanijom Apple B, inače jednom od najuglednijih u svetu, sam imao preko mojih konsultanata ugovor potpisan, plaćen i ugovor je potpunosti izvršen. Dali su mi predlog, ali ja taj predlog nisam želeo nikada da realizujem. I treća laž koju su izrekli iz Krika je da imam kompanije na Devičanskim ostrvima. To je laž. Ponovit ću ono što sam rekao i juče. Na današnji dan sve moje kompanije su registrovane isključivo u Evropi i Rusiji. I naravno, želim da kažem, zbog ovoga što Krik tendenciozno širi laži o meni, ja ću biti primoran da se obratim sudu, tužit ću ih, a unapred kažem da ću sva sredstva koja dobijem iz ovih sudskih procesa upotrebiti isključivo za pomoć deci koja žive bez roditelja.